Svake godine u julu i avgustu ovaj granični prelaz pređe oko 2 miliona putnika. Dnevno je na izlaznoj strani preko 20.000 ljudi, uglavnom turskih državljana. Potrebno je kad su godišnji odmori da se uvede nešto malo jače i radna snaga na ovim prelazima. Potpuno je bespredmetno čekati na današnje vreme, gubiti vreme. Ja mislim da bi trebalo za naše državljane posebno trakati, jer već sat vremena ovde čekam. Gore dole pola sat čekam. Dobro ide kolona, dobro radu vaši policajci, svaka im čast. Od skoro 5 miliona putnika koliko godišnje pređe ovaj granični prelaz, polovina je tokom letnjih meseci. Vršimo kontrolu u 6 do 7 traka za putnička motorna vozila, jedna do dve trake za autobuse i jedna traka za teretna motorna vozila. Vreme zadržavanja i prošle godine i sada je između 20 i 30 minuta, tako da dužeg zadržavanja nije bilo. Na izlaznoj strani ne postoji prioritetna traka u onom smislu kako poznaje ulaz ove granične ispostave. Znači mi na ulazu imamo te zelene trake i znatno brži ulaz. U podne su najmanje zadržavanje, najmanje gužve na graničnom prelazu do 16 sati. Takođe i naveče, posle 12 sati, posle ponoći, do ujutru imamo značajno manje gužve. Da bi se smanjile gužve na gradini, ovih dana je za izlaz iz zemlje otvorena i jedna traka na ulaznoj strani. Koliko dođe do neke nepredviđene situacije kad je zadržavanje duže od 2 sata, onda imamo zakonsku mogućnost da vršimo minimum granične kontrole. To ne znači da je kontrola gubi u kvalitetu, naprotiv, kvalitet kontrole je isti, samo je znatno brža kontrola, tako da u tom slučaju o minimum granične kontrole obaveštavamo i susedne organe, u ovom slučaju znači organe Republike Bugarske, i oni primenjuju isti sistem. Najveće gužve očekuju se krajem jula i početkom avgusta. U tom periodu dnevno je na ovom graničnom prelazu i do 50.000 putnika.